moramo ostaviti tim ljudima koji sude utakmice negde nekog prostora da napravi pogrešnu procenu ili da ne vidi možda neku situaciju najbolje. Bitno je da neko nema neku lošu i zlu nameru da radi nešto, onda se to brzo prepozna i onda je tu veći problem. Pitanje je da li neko i koliko može da te ošteti, ali ako vidiš da on ima nameru i konstantno to pokušava da uradi, onda dolazi do nervoze u ekipi, onda iritira igrače, onda se fokus stavlja na to kako je on sudio, da li je sudio i koliko je odsudio, ne na to kako ćemo mi da izgledamo i šta trebamo da uradimo. I onda je to jedna situacija koja poljulja ekipu, poljulja neke pojedince, nekoga manje, nekoga više i onda se tu izgubi to. To je ključ svega. Sad sudija, da bi pomogao nekome stvarno, on to pre svega mora da zna da napravi. Ovi momci, što vi kažete, dolaze većina za sada su čisti neiskvareni. Čisti neiskvareni i to dolazi kao i kod igrača s nekim iskustvom i to stvarno za to su potrebne znanje, godine i neki, kao i svakom poslu. Pričamo o nekim prljavim stvarima koje nisu dobre, ali je generalno tako. E sad moje iskustvo gledajući naše dve i ovu utakmicu tamo i taj derbi koji je odigran u Nišu, u Gađenom Hanu, je da je to više nego korektno odrađeno, pogotovo taj derbi koji je sudila jedna devojka, to sam možda i rekao, Ana Minić. Da, odlično, Ana Minić odlično sudi, da. Odlično je sudila utakmicu, koje je derbi prvenstva praktično bio prvi i drugi. Za sad je to je sad, kako će to ići nadalje. Generalno ono što ja kažem, nama ne treba bukvalno au, da nam niko daje ili pokloni, nama tako treba 50-50 i treba nam tu neka korektnost i kažem opet kad neko pogreši, gledao sam sinoć Italiju i Španiju pa čovjek ne svira penal, mislim skandalozno, ali ga ne svira na tom nivou pa se vodi kroz neku grešku ili kao grešku njegovu, sad to je to, on tako video i procenio i ne možemo o tome diskutovati. Ali nama potrebno... Pravo na grešku ima, ali na lošu nameru nema. Da. Eto, kompletna u jednoj rečenici. I na kraju lično pitanje vama. Bili ste u Crnoj Gori dugo. Odvojili ste se od srpskog, odnosno pirotskog futbola. Ne znam kako ste razmišljali, pratili ste sigurno, ali gde smo mi u ovom trenutku, jer ajde direktno da pitam, niste se pokajali što ste došli, s obzirom na to šta imate od igrača? Ne, stvarno nisam. Ne znam kako ste razmišljali. Kako sam razmišljao, eto ja sam tu 5 godina poslednjih bio dole, radio dole i onda iskreno da vam kažem, problem Crne Gore je mala populacija, malo klubova. Problem Crne Gore je što u te dve lige, oni imaju dve lige po 10 klubova, o tome pričam 10, koliko toliko ozbiljno radi, koji je ozbiljan nivo, prva liga naravno, druga manje više. To je jednostavno jedno kolo u kojem ja kažem da se jedno 30, 40, 50 igrača vrti iz kluba u klub i stalno radite s nekim igračima i da je malo prostora za napredak. Da ne shvati neko pogrešno, ne mislim ja ništa loše o tim momcima koji dole igraju, ali jednostavno to su momci koji više nisu motivisani i oni idu otprilike na pola godine ili godinu iz kluba u klub i stalno se vrte jedni te isti. I sad ovde, koja je razlika? Razlika je što je ovde selekcija mnogo veća, što je mogućnost mnogo veća, što je mnogo šira baza i što je... I veća kreacija za trenera da može da se pokaže. Da može da se pokaže i da može eventualno nešto da napravi. Nisam se dvoumio, ja sam rekao i na prvom nekom kontaktu ljudima iz Radničkog, to što je Radnički trenutno treća liga ne znači da po tome pripada, a znaju se neke mnoge stvari, možda sam do sada malo stalno ponavljam isto, ali ne meri se rang kluba i veličina kluba ligom u kojoj nastupa. Eto, ja kažem i Juventus je sticajem nekih okolnosti ili Milan pre one Rebeljskoni je bio drugoligaš, pa sad ne možemo reći, a to su u 10 možda najvećih klubova u Evropi. Pa je neki Hamburg eto koji je ceo život igrao Bundesligu i spao sad u drugu ligu, a opet ima pun stadion 50-60 hiljada. Mislim, to su neke stvari koje su trenutne, prebrode se neke krize ili neke stvari koje mogu da se vrate. Ovo da li klub postoji, da li ima infrastrukturu, da li ima ljudi u klubu, da li ima navijače, to je nešto što se nosi i što je godinama. I ja sad opet ne bih hteo da pocenim, da nabrajam neke klubove koji su trenutno u prvoj ligi, a koji ne mogu da svetlosnu su godinu po svim ovim segmentima iza Radničkog. Prema tome, bio sam ovde i bili smo u nekoj priči koja je te godine bila dobra i više nego dobra i video sam sve to i da
možda da nisam bio, možda bi imao neku dilemu. Zato vas je pitam, možda, da, možda bi imao neku dilemu, ali s obzirom na da znam sve to, da znam, da sam i stvarno prošle godine i dosta i pratio kroz koliko sam mogu, ne koliko sam mogu, ne pratio sam tu preko medije, preko tih izveštaja, te utakmice i gledao i video kako se sve to izdešavalo i neke stvari koje su Radnički dovele te u DS-u, neke, pominjali smo ih malo pre, najmanje fudbalske, onda bi mi bilo zadovoljstvo da stvarno, i nadam se da ću uspjeti da stvarno pomogne Radničkom da se vrati tamo gde pripada.